Zdravo drugari, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal, moj ime je Igor i pratite kanal Igorove recenzije. Angus je uvek dobrodošao kao počasni gost, pošto se onako fino naručkao i on će sada da ode kao i uvek u svom divnom krevetiću od koga se ne odvaja, bukvalno od rođenja, da se tako izrazim. Ali pošto je sad malo baksuzan, takav mu izgleda ovaj prolećni, ranoprolećni period mu izgleda neprija toliko, pa se onda malkice zabaksuzio kako raste onako, tako da, pa da, kao što to obično biva kada su mali, valjda i mi kad smo bili deca, bili smo umiljati, želili smo da se mazimo, da nas gnjave, međutim kako smo odrasli, tako smo eto, malo zabaksuzili, svašta nešto, i moram sad da ga pratim, zato što hoće ponekad da napravi lom tako, pa ukoliko se desi da pauziram video ili nešto, da znate da je prosto SOS, hitan slučaj. Da, hteo sam samo da vam napomenem da me YouTube malo zeza, to jest malo više. Kada su u pitanju pratioci, to jest pretplatnici na kanalu i kada su u pitanju pregledi, i to malo jadan što uspem da imam i to hoće da mi oduzmu, ne znam zašto, ali bože moj, da plaćam bilo kakva sponzorstva, reklame, ne pada mi na pamet. Verujte mi, od kako sam se vratio ovde, nigde nisam podelio, apsolutno nigde ni jedan link, niti na Facebooku, niti na Instagramu, želim prosto sve da teče onako, što se kaže, prirodno, bez bilo kakvog napinjanja bilo koga da neko mora da klikne tu ili da nudim svako malo neke nagradne igre, mislim svaka čast svakome, ne ulazim u bilo čiji način dovođenja ljudi ili pregleda, taman posla, svako se nalazi kako ume i zna. Ali što se tiče mene, to želim samo da vam napomenem da sve ide onako prirodnim tokom, takva je bila moja odluka i tako će i biti. Neki video prođe jako dobro, neki video prođe manje dobro, ali svakako sam zahvalan na svakom kliku i pregledu, to je negdje i najbitnije. Tako da eto, da vam napomenem samo da ukoliko niste pretplaćeni, a novi ste ovde, da će mi jako puno značiti da zajedničkim snagama eto, dođemo i do 4000 pretplatnika i da se moja knjiška, avantura i priča proširi što više. Tako da, naravno, vi ukoliko smatrate da treba, možete podeliti svaki moj video, bilo gde, znači će mi puno svaka podrška i svaki vid podrške, tako da hvala vam puno. U ovom videu ću vam prikazati neka svoja nova knjiška izdanja ili ti knjige koje imam na svojim policama od nedavno. Ja više stvarno, ali stvarno nemam mesta za knjige, da vam sada ne prikazujem ovaj haos ispred mene i tu je i ovo što služi inače u ormaru za garderobu, donji veš, čarapica, ali bože moj, eto, poslužilo mi je i kao ormarić za knjige, ako mogu tako da ga nazovem. Nadam se zaista da ću ispuniti svoju zamisao što se tiče proširenja svojih police i sam izgled. Tako da držite mi palčeve i također želim da naglasim da nijedan video nije monetizovan, da ne uzimam nijednog dinara od svojih video snimaka. Da li će se to promeniti, iskreno ne znam, zato što kod nas nažalost nije toliko taj booktube svet razvijen, tako da treba prosto pronaći način kako da privučete publiku i da ta publika ostane. To je zadatak koji je jako teško ispuniti, zato što svako negde očekuje drugačije, nekome se sviđaju kraći video snimci, neko voli da uživa u više minutnim video snimcima i vi onda dok nađete zlatnu sredinu. Zato sam odlučio da sve radim svojom željom, da sve teče onako kako treba da teče, pa bože moj, ko želi, voli, ostaće, ko ne, eto, hvala u svakom slučaju. Također ću možda na kraju videa da vam napomenem šta je to u mom nekom planu za proleće ove godine. Svakodnevno izlaze mnoga knjiška izdanja, znači toliko je puno knjiga, ne znam prosto. Znate i sami da ne pratim nikakve knjiške trendove, niti ono što je trenutni in.
Prosto nekako uvek slušam svoj instinkt, nije mi zaista strano da sebe počastim i polovnom knjigom i knjigom koja je izašla davnih godina, pogotovo rasprodato izdanje, tako da, Bože moj, svaka knjiga zapravo ima i svoju priču van priče unutra, da se tako izrazim, tako da, Bože moj. Prva knjiga koju ću vam prikazati dolazi od nove izdavačke kuće Valkira, ukoliko se ne varam, oni su iz Niša. A možda i nisu, ne, malo sam se prebacio, zapravo Only Smile, nova izdavačka kuća je iz Niša, a Valkira iskreno ne znam, moguće da su i oni iz Beograda. Ovo je istinita priča, inače želim da pohvalim izdavačku kuću Valkira, dakle nikakvo sponzorstvo, sve je kupljeno mojim novcem, ali zaista što se tiče njihovih knjiga ili njihovih izdanja, to su uvek tvrdo ukoričena izdanja, uvek dobijete jedan poklon reklamni bookmarker. Zaista su toliko knjige lepo urađene, evo sada ima dovoljno dnevnog svetla da i sami to možete videti. Ova knjiga, priča, pisana je po istinitom događaju, od pisca, bestsellera. Znate da ne volim ove skraćenice, ovo KK, Humphreys, to zaista ne volim, znači to mi je ono, od Humphreysa, da se tako izrazim, nam stiže knjiga koja je inspirisana istinitom pričom njegovih roditelja. Ovo je roman o ljubavi, ratu, tajnama i oproštajima. Jedne decembarske večeri 1940. Billy Koch izlazi na ulice Londona, nesluteći gde će ga noć odvesti. Dok bombe prete da razore grad, Billy upoznaje Ilsu Magnusson i taj susret u potpunosti menja njihov život. Ali Ilsa, norveška lepotica i talentovana muzičarka, iza vešte krinke krije mnogo tajni. Tako da, evo, knjiga izgleda ovako, kao što rekao, tvrdo ukoričena. Ima oko 400 strana, da se tako izrazim, imate i slike njegovih roditelja na kraju knjige, tako da bit će ovo zaista divno čitati i nekako sa poštovanjem, zato što se radi o istinitoj priči Piščevih roditelja. Sljedeća knjiga je Lucinda Riley, Ubistva u Fleet House-u. Ovu knjigu sam dobio od svoje drage knjiške drugarice Snow White Books. Ukoliko je ne pratite na Instagramu, obavezno je zapratite i uživajte u magiji njenih fotografija. Ova knjiga zapravo, prvo sam se začudio otkud ova knjiga uopšte tu. Znate da volim Lucindu, još uvijek čitam serijal Sedam sestara, prija mi kako je žena pisala, stil pisanja, sve ono što je u vezi sa Lucindinim perom. Ova knjiga zapravo je pisana davne 2006. godine, ili ti priča, i sad ne mogu da povežem da li je neko na osnovu tog nečeg dopunio i napravio tu priču kao knjigu, ili je ovo zapravo celokupna knjiga koju je pisala Lucinda, ne znam. Ali naravno, saznaću kad je pročitam, svakako će biti tu naravno i utisaka na mom kanalu. Također, knjiga koju sam dobio od svoje drage knjiške drugarice Sneže je Senka bogova. Kažu da je ovo najbolji roman epske fantastike objavljen u posljednje vreme. Čita se kao savršena mešavina Jordana i Sandersona s jedne i Martina i Abercrombija s druge strane. Najveće sagi ispisane su krvlju. Stoljeća su prošla od kad su se bogovi borili, međusobno se istrebili, ostale su samo njihove kosti koje daju ogromnu moć onima dovoljno hrabrim da za njima tragaju. Dok šapati rat odjekuju po zemlji Vigrid, sudbina stupa koracima trojeratnika, lovkinje u opasnoj potrazi, plemkinje koje traži bojnu slavu i trala koji među najamnicima poznatim kao krvozavetnici traga za osvetom. Sve troje oblikovaće sudbinu sveta koji ponovo pada pod senku bogova itd. Knjiga zaista lepo izgleda, odnedavno volim da čitam fantastiku, počela je čak i da mi prija, gle čuda, tako da javit ću vam svakako o kakvoj se knjizi radi. Ima oko 500 strana za čitanje, imate rečnik za neke reči koje nam verovatno nisu znane, font je onako standardan za Lagunu. Knjiga za kojom sam tragao dugo nakon čitanja knjige, kad mi stane tako mozak, projekat Očajnički pokušaj,
Andy Weir, znate i sami, to je pisac po kome je snimen istoimeni film Marsovac. Ovaj postao jako popularan širom sveta zahvaljujući toj knjizi i filmu. Onda sam pročitao u izdanju izdavačke kuće Stella projekat Otočenički pokušaj i to je za mene jedna od mojih omiljenih knjiga. Kada to kažem, verujte mi da to zaista vredi i zaista mi ta knjiga nekako jako puno znači. Ovo, iako je u pitanju SKF ili naučna fantastika, verujte mi, ja sam dušu isplakao čitajući tu knjigu. Ovo, i želim zaista da se posvetim ponovo čitanju tih jako dobrih knjiga, da obnovim gradivo i nekako zaista predivna, predivna knjiga, tako da ukoliko niste možda tu mi je negde sada, negde mi je tu na polici, ali zaista eto, znači prosto nisam mogao da verujem kada sam došao do kraja knjige da ću takve utiske imati o jednoj knjizi, jer zaista priča kao priča je fenomenalna, sve je apsolutno predivno, tako da eto. Tragao sam za takođe njegovim drugim knjigama i u pitanju je knjiga Artemida. Ovo je polovna knjiga koju sam pronašao u jednoj knjiškoj grupi, zahvaljujući jednoj divnoj ženi, od autora Marsovca, Andy Weir, Artemida. Svakom gradu je potrebno podzemlje. Jasmine Bašara je kriminalac, dobro u neku ruku, jer život u Artemidi, prvom i jedinom gradu na mesecu, nije ni malo lak ako nisi imućni turista ili ekscentrični milioner. Inače, pravo da vam kažem, ovo je prvi put da čitam sada sinopsis, jer kada se radi o nekom autoru koji me je prosto bukvalno osvojio, sve što se tiče tog autora, pisca, nebitno, želim prosto da imam. Zato se malo povremenog krijumčarenja jedva može nazvati ozbiljnim prestupom, posebno kad si dogušao dugovima, a redovan posao portera ti ne pokriva ni stanarinu. Ali sve se menja kada Jasmine dobije priliku da izvrši savršen zločin za nadoknadu previše primamljivu da bi je mučile moralne nedoumice. Kako se izvući? Samo je prvo u nizu pitanja koje će morati sebi da postavi kad shvati da su je navukli na tanak led. Ono što je u početku izgledalo kao zgodan poslić zapravo je samo deo zavere za preuzimanje kontrole nad Artemidom, a Jasmine je od anonimnog operativca postala najtraženija osoba na mesecu. Budući da je ta egzotična čovekova nasobina poznata i kao jedno od najgorih mesta za skrivanje u kosmosu, Jasmine će morati da izađe na čistinu i odigra smrtonosan Damen Gambit. Knjiga je u izdanju nekadašnje izdavačke kuće Eurobook, imate preko 300 strana za čitanje, font liči kao lagunin, onako vidi se da će ova knjiga brzo da se čita, zaista fino izgleda i baš mi je onako žao što eto, kad sad ugledah logo izdavačke kuće Eurobook, baš mi je žao eto, što su stavili katanac na svoj izdavačkoj kući, ali eto, možda se nekada i povrate, što bih ja lično jako volao. Kada ja odem do marketa, tačnije u Ideju, i pošto imam tu njihovu super karticu i nekad stvarno ima onako jako dobrih popusta, i kad prođem onako pored knjiga, vidim da su tu izdanja BDR Media, izdavačke kuće, nekadašnje one baš džepne izdanja, ona nekadašnja, a sada odnedavno znati sami da štampaju, izdaju onako malo veći format, i to je naravno sve okej, ali čini mi se da je unutra još uvek onaj baš sitan font, što meni ponekad zaista onako je muka za oči, ali dobro. Tako sam ja za 100 i neki dinar, zahvaljujući toj super kartici, uzeo sebi autorku, inače knjiga je u foliji, čitaće se, ali samo ne znam kad, pa nek stoji ovako. Suzana Inok, ja sam čuo da ona jako lepo piše, ali prosto, eto, volim ponekad tako da pomoću tih knjiga odem u prošlost, čitajući te ljubavne romanse, i to su zaista onako lepe priče i baš mi ponekad zaista prija, tako da jedva čekam da vidim o čemu se ovde radi i tako da eto. Svakako ću javiti utiske ovde ili na Instagramu, svoj Instagram nalog, tačnije kako da dođete do njega, ostavit ću vam u onom info boksu. Poslednja knjiga, ali ne manje važna, je knjiga Sophie Kinsella, knjiga Sagorela, koju ja, Bože me oprosti, uporno i uporno nazivam Zagorela. Ne znam zašto, ali prosto eto. Nedavno sam ovu knjigu nagrađivao sam vas s ovom knjigom, sa knjigom Lucinda Riley, zahvaljujući izdavačkoj kući Laguna, tako da ukoliko želite, volite da učestvujete u nagradnim igrama, bit će svakog meseca,
Tako da možete naravno da učestvujete, dovoljno je da me pratite, pratite njih, ostavite u komentaru naziv knjige za koju igrate, možete i za obe i možda ste upravo vi srećni dobitnik ili dobitnica. Sofija Kinsella, iskreno ne znam zašto sam uzeo ovu knjigu, ja sam jednom pokušao da je čitam sa knjigom Iznenadi me i to je bilo zaista onako propali pokušaj, knjiga mi se ni malo nije dopala i svi su mi rekli da trebam da počnem sa onim serijalom Kokoholičarka i da pročitam neke njene starije knjige. I svi su u tom fazonu da ovo nije Sofija Kinsella koja je svima njima dobro znana po tom humoru, načinu pisanja i sve što ima veze sa njom, ali eto, ne znam zašto, ali prosto eto. Tako da, drugari, to bi bilo to od knjiških noviteta. Ja ću sada da pauziram video, pokušat ću da okrenem kameru i da vam pokažem na polici šta ću ja to čitati tokom proleća. Vama samo želim da se zahvalim na svoj podršci koju mi pružate. Tu smo naravno da se međusobno podržavamo kada su knjige u pitanju, da imamo zdrave knjiške debate, da razmenjujemo utiske, da čitamo kvalitetna štiva i da prosto nikada ne dozvolimo da knjige odu u zaborav. Ne znam šta mi je, ali bože moj. Tako da, drugari, čujemo se, gledamo se uskoro, hvala vam još jednom i to je to.